Znam da ti je želja, rekao si, Europa. Kaže Deo, a čuj, kad je Hajduk u pitanju i Slaven Bilić nikad ne reci nikad. Dobro, neki bi to sigurno htjeli, neki ne bi, jeli, ali nije to, Ade, sada. A moram pitati? Nije to, a ne moraš. Ne moram, dobro. Nije. Hajduk je atraktivan i stranim trenerima. Ne govorim ja sada o Conteu i o toj kategoriji, ali Hajduk je jednom Rej koji je trenirao čovjek i Lazio i Udineze. Ovo je dobar trener u Italiji, nije on neko. Bija mu je i atraktivan i prije nego što je došao. I bilo mu je lijepo u Splitu i htio je doći, ja mislim, možda je došao. Još jedan put ili još. Hajduk je atraktivan klub. Hajduk je ogroman klub. Ja sam Hajdukovac, ja nisam subjektivan, ja nisam objektivan kako govorim. To sve stoji. Međutim, Hajduk je ogroman klub. Hajduk je način života. Nije Hajduk jedini klub koji je takav. Ovi južni klubovi su, sam bio na Atletico Madrid, to je to. Da, da. To je to, ali Hajduk je jednostavno milijun i pol ljudi ili milijun ljudi navija za Hajduk. Ne navija ono da mu je drago, kako, nego jednostavno bitno mu je u njegovom životu. Tako da ja kao Hajdukovac nikad ne možeš biti imuna Hajduka. Ja kad zamišljaš kad se čovjeka, ja mislim da nisam da se većina ljudi sanja budan. Ti sanjaš onda je uvijek najbolja i najdraža priča ti je kad bi se nešto dogodilo s Hajdukom. Je li tako? Ali da mi je to iskreno ti kaže da se vidim ikad na klupi Hajduka, lagao bi kad kažem da je.